Svaki spašen život je nešto što nema cenu i zato je Savet za bezbednost saobraćaja istovremeno tu da pomogne i roditeljima i deci, preventivno i edukativno. Jedan je od retkih koji vrši nabavku zaštitnih sedišta za decu i koji mnogo ulaže u edukaciju učesnika u saobraćaju. Kako je istakao zamenik predsednika Saveta za koordinaciju i bezbednost saobraćaja Ilija Roglić, program za opštinu Raška usvojen je na opštinskom veću, a saglasnost su dobili i od Agencije za bezbednost saobraćaja. Njime je opredeljeno gotovo 16 miliona dinara koji će biti usmereni na unapređenje saobraćajne infrastrukture i nove programe edukacije. Svake godine opština Raška na sednici opštinskog veća usvaja program rada Saveta za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćajnom području lokalne samouprave. Program pre nego što je usvojen na veću moraju da dobije pozitivno mišljenje Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Prema članu 17 zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima, sredstva koja se opredeljuju za ovaj program obezbeđuju se iz budžeta Republike Srbije, budžeta jedinica lokalne samouprave, kao i naplate novčanih kazni za prekršaje i privredne prestupe predviđene propisima o bezbednosti saobraćaja na putevima. Ove godine savet je odnosno program je opredelio 15 miliona 597 hiljada dinara. Sam program obuhvata nekoliko oblasti rada, a izdvojit ćemo dve. Prva to je unapređenje saobraćajne infrastrukture i druga je edukacija. Naš savet je prepoznatljiv po preventivnom radu sa decom, što ćemo također nastaviti da radimo i nadamo se da ćemo imati što bolju situaciju na našim ulicama, navodi Roglić. Što se tiče unapređenja saobraćajne infrastrukture, u Raški je za 2023. godinu planirano nekoliko značajnih bezbednosnih stavki, kao što je izgradnja zaštitne odbojne ograde na deonici Raška-Pavlica-Piskanja, koja će pružiti maksimalnu sigurnost u saobraćaju, potom izgradnja pešačkog prelaza ka novom naselju i pešačke staze. Nabavka i ugradnja tehničkih sredstava za usporavanje saobraćaja, da kažemo narodski ležeći policajaca, biće stvarno veliki broj ugrađen ležeći policajaca, zatim nabavka i ugradnja odbojnih ograda na lokalnom putu Raška-Pavlica-Piskanja. U planu je već i, mislim da će vrlo brzo se realizovati izgradnja pešačkog prelaza posle metalnog mosta na reci Trnavskoj ka novom naselju i na njega ćemo nadovezati jednu pešačku stazu od dužine od 65 metara od samog metalnog mosta do sledećeg mosta na Trnavskoj reci kako bi obezbedili bezbedni odlazak i dolazak dece u školu i iz škole. To je što se tiče nekih, da kažem, unapređenja saobraćajne infrastrukture. U narednom periodu radit će na edukaciji pre svega školske dece. Biće organizovane brojne aktivnosti, radionice i takmičenje šta znaš o saobraćaju. Jedna od novina biće takmičenje za učenike srednjih škola organizacije Agencije za bezbednost saobraćaja pod nazivom Saobraćajna olimpijada, a postaraće se da obnove i školske poligone. Svake godine deca naših osnovnih škola učestvuju u raznim aktivnostima i radionicama na nivou opštine, a naravno i na republičkom nivou, tako da smo i ove godine deca učestvuju na takmičenju šta znamo o saobraćaju. Ove godine saobraćajna agencija za bezbednost saobraćaju je aktivirala jedna novina jeste saobraćajna olimpijada, a to je za decu srednje škola, što je, mislim, i veoma pozitivno i opština Raška će sigurno podržati sve te aktivnosti koje su se tiče bezbednosti u saobraćaju. Zatim tu su razni, izrazili su želju deca, naročito osnovnih škola, za obnavljanje njihovih poligona spretnosti u saobraćaju, tako da ćemo podržati i te aktivnosti koje oni nama traže. Ja moram navesti da preko 120 dece u osnovnoj školi Raška su aktivni u tim sportskim bezbednostnim aktivnostima. Radit će i na preventivno-propagandnim aktivnostima. U toku je kampanja za bezbednost starijih lica u saobraćaju kao i vozača traktora, a potom će uslediti i podela autosedišta, kako je naveo Ilija Roglić. Ove godine ih je 180. Kampanja za vozače traktora, zatim kampanja bezbednosti za starije u saobraćaju, naravno naša najpopularnija i mislim stanovnici Raške najviše očekuju od toga jeste da podela tih
sedišta za bebe i ove godine će biti i mislimo da imamo oko 180 sedišta koje ćemo podeliti i ja se nadam u narednih mjesec dana da ćemo tu podelu izvršiti. I naravno, pored svih ovih aktivnosti, mi pomažemo i naše ustanove koje brinu o bezbednosti u saobraćaju, pre svega to mislim saobraćajnu policiju, ispostava Raška, koji su na njihov lični zahtev, oni su zatražili jedan laserski radar i naravno opremanje hitne službe uz doma zdravlja u Raški, gde možemo na jedan prenosni defibrilator ili nabavke neke tehničkih opreme koje njima potrebno. Parametri su mnogo bolji nego u proteklom periodu i za prošlo i ranije godine. To govori da se ljudi odgovornije ponašaju u saobraćaju, da poštuju preporuke. Nadam se da će tako biti i u buduće, rekao je Roglić, a savet će svojim aktivnostima doprineti tome. Ima manje žrtava i stvarno moramo jednostavno da i apelujemo i sada i preko programa i uopšte preko vaše televizije da svi učesnici u saobraćaju budu što pridržavaju se svih saobraćajnih propisa da bi što manje dece i naravno i svih ostalih učesnika u saobraćaju imali